Jesi politički isplati da budeš mason? Pa on kaže ovako. Kako sam? Ko hoće da uđe u vladu? Oni se pitaju. I oni se pitaju. Na kraju oni i odlučuju. I on kaže, naći ko ti vidi ako imaš aspiraciju. Jesi čuo, Panković? Svašta. Jesi čuo? A ja sam se, znači, badava lomio bre po šumi sa onom ekscencijom tamo i juri oni beprike i one praci. Umesto da sa masoni igram kroketi. Kriket. Kriket, pa to sam i kazao. Šta to? Ćao ti bre, Panković. Onolike pare sam dao za onaj šeširić, pa za ono lovačko delo. A sad treba da kupim i štapovi, ti što piće, za šta se igre, to je ti kroketi. Kriket, bre. Dobro, bre, Paljkoviću, ćuti više, ćuti.